Ovo na neki način jeste istorija. Mi smo danas, da tako kažem, premostili Nišavu. Svi prednapregnuti podužni nosači će danas biti postavljeni. Čekamo da stigne još jedan i krećemo dalje sa radovima. Naravno, ima tu još puno posla. Što se tiče same konstrukcije mosta, kao što vidite, temelji su urađeni, noseće poprečne grede, ove podužne grede su postavljene i od ponedeljka krećemo sa postavljanjem oplate koja će primiti glavnu noseću betonsku konstrukciju. Po rečima izvođača i nadzornog organa, krajem ovog meseca i početkom juna meseca biće potpuno betonirana noseća betonska konstrukcija, nakon toga idu ivičnjaci, naravno asfaltiranje. Paralelno sa izgradnjom same konstrukcije mosta radimo i na pristupnim saobraćajnicama. Sa strane Tijabare od ulice Nišavski odred do mosta već su postavljene podzemne instalacije, kanalizaciona mreža, vodovodna mreža, rasveta, a sa ove pazarske strane su radovi na instalacijama u toku. Takođe se rade sve ove instalacije i plus instalacija toplovodna koja treba da poveže centralnu gradsku kotlarnicu sa kotlarnicom u naselju Tijabara, odnosno centrala, i samim tim uradit ćemo veliku stvar iz razloga što ćemo sve te instalacije uraditi i one će mnogo služiti nadalje. Ova vodovodna cev je posebno interesantna iz razloga što je velikog prečnika FI 500 mm i ona će povezati izvorište Krupac u ulici Nišavski odred sa izvorištem Kavak u ulici Srpskih vladara. Da kažem da nastavljamo dalje sa radovima na izgradnji ulice Drugi ring. Od centralne gradske kotlarnice izvršit ćemo asfaltiranje ulice do ulice Srpskih vladara. Tu treba da se nađe jedan kružni tok saobraćaja koji ćemo raditi sledeće godine. I još jedan interesantan posao koji ćemo raditi, veoma značajan, jeste probijanje Kozaračke ulice do ulice Hajduk Veljka. Takođe za sledeću godinu planiramo i tamo kružni tok. Ima tu nekih imovinsko-pravnih odnosa koji još uvek nisu rešeni, ali opština to rešava i mislim da će to biti potpuno završeno sledeće godine. Pa vidite, po dinamici i po ugovoru do kraja avgusta meseca bi most trebao potpuno da bude završen, međutim, kao što vidite, dinamika ide jako dobro i od strane izvođača imamo najavu da će oni ispoštovati rok. Da li imate podatke o tome, o gabaritu mosta, njegove nosivosti, visini iznad reke, udaljenosti od ovog mosta železničkog, kako to izgleda? Vidite, most je urađen potpuno u skladu sa uslovima koje smo dobili i od Vodoprivrede, i od Železnica Srbije, i od svih javnih preduzeća. Udaljenost od železničkog mosta je 12 metara, a ovi nosači su raspona 20 metara, a ovaj srednji 25 metara. Težina jednog nosača je 33 tone, sama širina kolovoza biće 9 metara, znači tri saobraćajne trake, jako velika propusna moć mosta, i sa nizvodne strane mosta biće jedna pešačka staza širine 2 metra sa jednom galerijom gde će prolaznici moći da stanu i da na nekom, da tako kažem, vidikovcu posmatraju nizvodno Nišavu.